se na kanalu Bakine kuhinje. Danas spremamo jednu finu čokoladnu poslasticu. Otkriću vam samo da su u pitanju oblande. Pogledajte recept od početka do kraja, molim vas, ne preskačite da bi vidjeli sve detalje. Jako, jako dobro. Pozdrav, dragi moji, dobar vam dan. Kanal Bakine kuhinje, dobrodošli. Danas idemo s jednom lepom poslasticom sa čokoladnom. Znači, u pitanju je čokoladna poslastica. Tu su i oblande. Znači, vidjet ćete, malo neobično, ali jako, jako dobro. I meni je omiljena, ovaj nadev mi je omiljen. Znači, zaista je fantastično. Ne znam šta reći o njemu, osim da nam je potrebno oko 150 grama čokolade, jedno dva jaja, dva lista oblande, jedno 100 grama maslaca ili margarina, 100 grama oraha mlevenih i 100 grama šećera. Eto, to sad u to može se dodati po želji malo ruma ako želite ili morsko. No. Morska ne reći da narendate šta već, kako želite. E, idemo za čas. Znači, jaja ćemo malo izmutiti žicom, dodati šećer i idemo sa jajima na paru. Već je 3 sata. A, što kaže, moja majka pokojna, samo negdje glumariš. E, baš sam tako, samo sam negdje glumarila, a uopšte ne znam gdje i šta i ništa nisam završila. Za ženu uvijek ima posla. Idemo, dragi moji, kecice i krećemo napraviti jednu lijepu poslasticu. Jako zgodno. Boga mi, ekstra. Jaja ćemo razbiti u plastičnu posudu, pa ćemo ih izmutiti, a onda stavljamo u šerpu. Znači, malo smo ih umutili. Sa šećerom, 100 grama šećera, ja sam nešto malo manje. Idemo to sad zašporiti. Ubaciti 100 grama mlevenih oraha. Evo, ja tu imam neke mlevene orahe. Pa ću ubaciti. I to ćemo izmešati.
Znači, idemo i sa ovom u frižider. I ja ću ostaviti do sutra. Sutra završavamo recept. Evo, Vejke. Znate šta, Vejka je ovo probao i rekao je nikad nešto lepše nisam napravila kao ovo. Ja ću jedno 3 mm da isečem i da probam. Jako se lepo seče. Da. Kako ne bi bilo dobro kad je fil kao za reform tortu. Ja sam dodala još jedno 4-5 kapi ruma. Leboške, što je to dobro. Fantazija. Šta reći, fantazija. Zaista, mnogo lijepo. Ali mnogo lijepo. Prelepo. Pa gledajte. Slatkiša, mnogo lepših nego u radnji. Lepo da vam. Dragi moji, ovo napravite kad su neki rođendani, neke svečanosti, možete i manje seći. A možete, znači, ne mora voliko da se uvija, može još manje, pa tako neka budu. Mogu i tolicke. Znači malo. Pa onda imate više komada. Ne morate u čokoladu. Može i bez čokolade. Ovako da se. Ali dekorativno. Ako sečete malo duže, onda možete slobodno da umočite iz druge strane. Ali bi onda moralo da se sasuši ovo. Odnosno da bome ova čokolada bi morala da se stegne. Da bi mogla da se stavi. I onda ovo drugo. Znači, to treba da prođe jedno 15-20 minuta, pa i u drugu stranu da umočite čokoladu. Još je bolje kad se možda ona mlečna čokolada spolja. Može i u čokoladu pa odozgo neke bombonice. Može u čokoladu pa malo sickanih lešnika. Svašta može. Ja vam dajem ideje, ako da znate. Čekam vas ponovo sutra ujutru 7. Dođite. Dođite opet da se družimo. A sad mi napišite komentar obavezno kako vam se ovo dopada. Jeste. Imam unutra maslaca, margarina. Bez daljnjega. Znači, nećemo sad uzeti pa pojesti sve ovo odjednom. Znači, pojedete ovaj jedan štapić.
i možda eventualno još jedna popodne. Znači uz kaficu, uz čaj. To je jedno. Drugo, pišite vašim prijateljima, a prijavljujte se, sve to besplatno, znači postanite deo ove zajednice i vidjet ćete, ujutru ćete odmah dobiti obaveštenje kad baka pusti recept, a to je svako jutro u 7 sati. To je sve za danas. Nadam se da ste zadovoljni, da vam se recept dopao i da se vidimo sutra ujutru ponovo. Ljubila se vaša bajka. Svako jutro novo iznenađenje. Malo ste mi se popravili sa pregledima, svaka čast, i sa komentarima. Hvala vam do neba. A hvala vam za divne komentare, zaista. Svaki pročitam. Tako da nemate da razmišljate da li sam ja pročitala vaš komentar, nisam. Onaj koji smatram da treba biti, da treba da odgovorim, ja napišem 2-3 reči. Eto, to je to. Cvoka, za sve vas, ljubim vas vaša bajka, napravite, vi smijete to. Zaista smijete i obavezno probajte. Prelepo je. Fini su. Baš su fini. Hvala vam što me pratite i što mi verujete. Napravite. Vidjet ćete da sam opet bila u pravu.